Naš narod hoće da upozna Tursku. Hoće da upozna Abu Dhabi. Hoće da upozna tako i da malo... Gde si bio letos, Abu Dhabi, ludnica, znači imamo para, imamo sve. Nije uživanje kad imaš para pa kao ideš samo, treba obići ceo svet. Ali igrao, tada ti prvo ne obiđeš svoju zemlju, Srbija je prelepa.